Evo da snimam malo selo Moravce. Vidite predivnu prirodu koja nažalost nije okupana suncem, nego se vidite, kao što vidite gore je olovno nebo, samo što ne pada sneg, tako i zahladnilo. Dole vidimo malo i ovce, znači vidimo to lepe predele. Tu su kuće u jednom tipičnom šumadijskom predelu. Ovde malo idemo ka domu, tamo u Dini se vidi Sobor i ovde vidimo još neki prostor. Ovde smo obavili geohidrodetekciju radiestezijskog prostora. Baš je zahladnilo iz kabine automobila. Evo malo da vidimo tamo i komšije, tu su i neki psići. Komšije, to su njihovi Evo, psići, inače vidimo sad malo i gore. Evo da vidimo, oni su ostali gore, evo tu su oni. su nešto docerali, verovatno. Nešto rade, komšije. I tu su i psi, ovi mali koje smo videli. Sad ih ne vidimo, svi nešto rade. Sveže je vreme, ali dobro, ovo je interesantno da vidimo što su ovo borovnice. Ovo su borovnice, vidite kako su sađene u tim džakovima i onda tu i sa nekim navodnjavanjem, kap po kap, i to donosi rod, jel tako? Eto, vidite, imamo i to, malo da snimimo, da vidite šta se ljudi snalaze u Šumadiji i evo, to je to. A vidite, putevi su ovakvi kakvi su. Makadamski, ali dobro se snalaze ljudi, živi se još uvek. Ali evo tu je već asfalt i do doma je asfalt. Tu se i mladi vraćaju polako, znači nije ono samo da stari ostali, ono što ja pričam, i to je to da selo oživljava. Jednostavno veštačka inteligencija, G5 i ono 6 i tako dalje, i svi ti tehnološki izumi će jednostavno naterati ljudi da pobegnu iz gradova, jer je zračenje izuzetno opasno, i elektromagnetsko i električno, elektronsko, sve to kad se skupi, to je strašno koliko utiče na naše biopolje i koliko nam remeti normalno funkcionisanje. Evo, malo ulazimo u kuću ovog divnog domaćina i to je to.